najčešće koristim radi Elene, to mi je puno mi znači, sad ide na rekretom, ja ću s tim novcem to da pokrijem da bi ona išla, da ima i kao sva deca što idu, jedna sreća. A u skladu sa ovim praznikom, hoćete li kupiti neki poklon, ipak je Uskrs? Pa naravno, ja ću da kupim to, ide, ovo ide za nju. Znači, puno mi znači ovo. Znači, ja sam odmah regulisala to što treba za nju za rekretom. To mi puno znači, puno mi je pomoć. A naravno, poklon ću da kupim to. Baka će uzme drugi novac, pa ću da kupim. Nije problem.